Vanredna situacija proglašena je i u Crnoj Travi, gde je napadalo između 80 cm i metar snega, a smetovi su visoki i preko metar. U dve mesne zajednice bez struje je 200 stanovnika, a škole u pojedinim mesnim zajednicama neće raditi narednih par dana. Veliki problem su naselja izvan grada, gde je odsečeno 600 stanovnika.